idemo da kupimo. Idemo da kupimo silikonski kabel za šporet i ženske buksne. Šporet do 9 sam se mučio sinoć da ga ispitam. Idemo samo da uzmemo neke kablo i to uzu sa meso, sve čekamo tamo tebe. Okay. Pripremi sve. Ispitao sam ceo šporet, jedna ringla nije radila, namestio sam, džek je bio problem, probao sam ga. Otišla je elektronika, jedan deo elektronike, to je ovolika budža da se ne isplati popravka. Međutim, pošto on pali donji grejač, gornji ne. Grejač sam ispitao, on je meran ispravno. Isključit ću te dve žice, izolovat ću, spojit ću ga kad pali donji, da pali i gornji. Koliko traje, traje ta elektronika, ali... Traje. Znači, može se nabuđi? Može. A hoće to se zapali možda, Miloš? Ne. Sigurno, a? Ali elektronika će da crkne, to je 99,9. Pa to ko zna kada će da crkne, to može da traje mjesec dana, može da traje dve godine, tri, to niko ne zna. Dobar dan, dobro došao u našu okolinu, evo danas imamo, spremamo, privesu se nam uz koje meso. Svinsko. Znači imamo svinsko meso, hoćemo krompira, šangrepe, ispod sad ćemo malo da probamo i da počnemo polako. Prvo će da društimo krompir. Crveni, idi mi da gledaj, nađem li ono drugo. Ovo ne valja. Dobro. Što ne valja tuka? Doma krompir. Navigao sam na ono. Zagrljuje ga mnogo. Ne, navigao sam na ono, ono mi je nešto bodi po ruku. Pirke, si nabavi jalo da postavimo mrežu. Jer imamo jedan stup će da postavimo. No. Šta će nam stup? A malo smo imamo jedan stup da stavimo. Jel ovaj? A, taj je bar za okinu ruku. Nije. Taj je dobar za pivo. Pa ima i za pivo, a ima je pozadi i za vino. Za pamu. Šta se dešava, majstore? Kad će ti da namontiraš ovo čudo? Pa je? Bypass. Bypass. Po sad mogu da ga probam ovako direktno, ali ne mogu da ga vežem na instalaciju, ostao mi je alat, treba mi motor canga iz ovih traka, ali svakako ću da nam montiram i da ga probam na produžni kabel. A što ovo ne vežeš ovdje, što na produžni kabel? To je vezano, treba u kuti da se veže, treba mi je alat, ostao mi je alat kod besima i kod melita i uvek mi nešto nestane. Uvek se vadiš na besima i na melita. Pa moj alat pozajmljuje, ali besim ovaj melit mi sve vrati. Pa ali kod melit, ovaj besim kad uzme alat uvek nešto plati. Kao meni koje? Od Schaufigera do ostalo. I šta ti treba sad uradiš tu? Evo vidiš, moraš to na strane. Vidiš. Nema ves, kupit ćemo novo. Isključujem grejač. Gornji, pošto je elektronika, to mora da izoluje. I ovdje dodajem ove dve žice na grejač, vidiš. Kad pali donji, pali će i gornji. Evo ga. Tu mi to. I vidiš sad ovdje imam prostora za nulu i fazu. To mora da znam šta je nula, šta je faza. I radit će i gornji grejač, dok li izdrži elektronika normalno. Jel nije puklo? Nije puklo. Jel sam stavio ovo, sreće što ima ovo, inače bi puklo. Ovo ću direktno ovako do kuće tamo, ali opet mi treba iz ove trake. Dobili smo žicu da ogradimo sa tim, pošto je novo zamršeno, prvo ćemo ovu stranu da stavimo na ovaj stup i onda ćemo da je otegnemo i da je vežemo i onda da ogradimo. Ali imaš alat, majstore? Nemam alat, ništa. Besim je sve uzao alat, nažalost. Sada nemoj moguće da si ima besim uzim alat? Ja imam svedoke, tri put sam ga pitao, imam dvije klešta nove, jedne su nove bile, jedne polovne, on kaže negdje su mi kući. Dvoje klešte sam imao, ali punu torbu sam imao za 100 evra, nemam ništa, samo jedne pločice su ostale za video.
od mistrije, od čekića, od svega nemam ništa. Ni mistrije nema? Nema. Ništa, ništa, spangla, mistrije, sve sam imao. Kad sam krenuo za Pirot, ja sam ostavio. Tu oni su uzeli odavde torbu, ubacili su u kombi i nema ništa. Ništa jedno, jedno je torba, mogu da ti pokažem što ima u tome. Ali sam imao za 100 eura, možda i više. A sve što je najgore, sve sam novo kupio. A gdje je bila torba, u kombiju ili ovdje? U kombiju. Prvo sam je ja tu ostavio, kad sam krenuo za Pirot. Sad je kod Melita, kod Besima u kombiju sam je zatekao. Pa ko je ubacio u kombiju? Ja to ne znam. Da li je Besim? Treba... Samo mi je jedan ostat od zidarski čekić onaj. Sa plavom drškom i jedne pločice za zidanje. To je sve što mi je ostalo u tome. Znači mi ne možemo ovo da postavimo? Ne možemo, Miloš nema... Motorcem, gdje imam motorcem, ne mogli bi se motorcem. Pa što se onda mučiš, da gledaš ovo? Pa mislio sam da se čekam Melita da dođe da donesem. A ne možeš ni da zidaš ovo ovdje? Pa možda, pa vidiš da vidim. A? Prle! Volim. Znaš sam zvišće za mogu? Jednu kilu papriku. Papriku. Pa odakle mi paprike? Zimom u radnju. A zelene paprike, ove ljute? Ne poređam. Koliko komada? Pa, jednu 7-8 komada. Ne znam, možda ti prve sklonio. Pite prčka. Idi uzmi ljute paprike, ajde. Ne ljute! Koje ne ljute! Pa nema druge, odakle? Ima bro u radnju? Nema, ja mislim ljute ima, ali ove ne znam da li. Ne, vidio sam ga malo praći. Koje? Zelene one velike? Crvene, zelene. Ne babune, nego ove. Ne ljute. Znam, nisam mento. Aleksa! Koliko ću? Zelo mi je ovdje ono zrasto na vreće. Za 200. A da, ono. Mislim, to što je ostalo. A to što je ostalo. Imaš ti majstore alat? A? Tješta neka. Odgledam ovdje, dakle. Evo, puno kabla alata, evo što. Evo, čekić i jedne maja. E, uzmi čekić i idi radi mi ono što sam ti rekao. Evo, pogledaj, imam ove makaze, gdje ima svima da sjećam, a ne znam da mogu oni da sjećam. Teško. Teško, a? Teško, to za ogradu makaze vrijeme. Za ogradu, nema. Pa šta će ti to kad ti tesar iz zida? Sve su pokupili, ništa nema. Samo su počeći ostali čekić, od punu trgova. Pa kad ima posla ograda da se skrati negde. Razmišlja zvuči. Pa dobro, pišto je za silikon ti ostao. Vjerovatno je sjeban čim je tu. Nije novi. Novi, nije sjeban. Novi. Ovo ispod 4 ne možda nađeš. Da. I to Ž-mark. A ovo je Vomax. A ovo je Vomax, ovo je 50. Ćuti, bar ti je to ostalo. Nema ništa. Ljudi, moraju, brate, da u tu malu tobu, brate, stane 350-400 evra sitnog ovdje. To je nevjerovatno. Zdravo, ljudi. Ode, si lepi. Evo je moja nova kapa. Vidi kakvu kapu ludačku ima. Puka. Evo, jel ti dobro? Kad ti dosadi, bre. Evo ga. Kad ti dosadi, ne ćeš. Ma da, bre. Tamo na zimu negdje, kad ti ne bude trebao. Pravio sam. Kako je? Dobro. Znači, ništa ne možemo da uradimo pirke danas. Pa šta ako on dođe u 7 uveče? Neki rekao za sat vremena. Stvarno mnogo. Mnogo. Sat vremena idu rade privatno. Sad dva dana, sad dva sutra, tako su rekli. Ja sam ga tri put pitao i na gradilište, kaže kući su mi negde, što on vadi moja. To sad kad, kao kad bi ja njemu uzeo agregat i donesem kuće. I da kažem ne znam kući mi negde. A agregat mu košta 600 eur. Mi je u redu. Ja im dam da se poslužio, otišao sam u Pirot, nema da vata ništa. A bilo je puno čovjek. I mistrija, i fangla. I dvoje klešta i samo na to ovaj čekić. To je jedno. I to da nisam ja ovdje stavio i to bi nešto. Ja ne znam šta da radim sad. Sad mi kaži da li sam ja lud ili ne znam. Evo, ostalo je ovo. Od pune torbe alata. Jedne, počite za zidanje i to je sve. Mislim da sam imao novu. Angu, novu, nema ništa. Dvoje klešta. I tebi pali javak. Brate, punu torbu sam imao, kad sam otišao u Pirot, ovdje sam još stavio. Našao sam je kod Besima u kombi.
Pitam Besima gdje su klesta, kaže kući su negdje. Dvoje klesta, jedne nove klipe što sam imao ožino. A šta, Besi ti? Pa ja sam ga pitao, on kaže negdje su mi kući. Pa traži tvoj alat, ako su mi kući, zati će ti brat. Pa ja u tri put gledano spitam. Uvaču, da bi živio u jednu kuću za Miloša, 24 časa ne bi bio kod mene. Inače, ili zatvor bi išao, ili bi izbacio iz kuće. Ja bi išao na robu. Je kuko da nema klješta, jesi mu donuka klješta? Da. Sad kuka nema izoli traku. Meli tu treba i besime izoli traka, oni rade fasadu. Pa odnijeli su mi ceo alat, jesi ti Tokio... Pa si ti znao da treba da povežeš ovo? Zatvorena mi je vrata i izoli traku sa bilom. Nema mi zatvorena vrata, nema nikog kuća. Popijem pivo donesu. Vatru gledajte, nema vatra. Treba jaka vatra. Treba žažno kuća. Ne može, on mora da drži flašu i svi gleda. Šta si ti radio? Kad, znamo? Govorimo za ove klip. Ne za prvi klip, za ove klip. Sedio sam i pio sam pivo, šta sam radio, pošteno kažem. Skupaj. Moj novi. To ako je bio... A jedan imam u alatu. I taj sam uzao, novi dobio, nebitno. Ti znaš što da mažeš, a? Ne mogu da veram da nije ovo. Nek mi maže ono. Idem ja da perem krompir, žalje. Daj broj rukavicu jednu. E, imaš tamo rukavicu unutra. Znači, uka, krećemo da ga punimo. Krećemo. Pa nemoj na pamet da sečeš. Ovo partit ću osjećam pa će ga tamo... Kako mislite ovo vozilo da izađe? Šta bre? Da izađe kad stavi teži. Ne zatvaramo ništa. Ti si pogrešno lepo već imali se da se potrebno. Ovaj deo prvo. Dugo je 150 dinara. Za leprodukciju. Nisam teo da dam ove pare. Lepo panče. Da sećemo. Ovako. Dobro, pitam, ne znam. Što spremiš? Znamo sve što vidiš. Neki miks. Dobar miks. Predom. Ima da vučena još. Ali no, ne sreće uopšte. Pa imaš onaj drugi, da zanesi. Ima tamo u lokalu. Ne, ima mi ovo. Kako šta radi da se sedim i ko može da kaže ovo da će da bude loše? Idi donesi mi vigetku. Macana, imam dojavu. Daj meni da odigram javu. Kaka dojava? Zaboravio sam. 7 plus dojava? Da. Ma daj bre, molim te bre. Dobro. Zapamtiš, povati.
Koliko si platio? 5000. Peco Mića. Zvame ovi drugi. Mipk Pepo. Šta je ovo? Finska? Da. Aj, neka se srećam. Hvala. Volim. Hvala. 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 Šta viš kako će biti u kolom? Vadi ovo. Super. Jer tu poslužio. Dobre. Neka moramo nek legne. Sve je sva da vidjeti ovo. Šta radi Pirki, pravi kaveza? Je li to kavez za žokara? Za žohija, za žohija. Da stavimo? Kad čovjek seče od oka. Hoćemo da stavimo? Stavi uka, brat, šta čekaš? Moram ovde. A što tu, pa imaš tamo? Ili ovde da se... U vatru uka, bre. Treba mi drva, treba još žar, bre. Pa dobro, tamo na kraj stavimo stigle. Loži posle još. Tako, bre. Uka vele majstor. Da, stvarno. Ako ti treba neki kuvar, takmičenje neko da ga vodimo. Možda ga pozoveš. A da ga vodimo treba takmičenje je vod. A ne treba kuvar. Uz jedino da ga vodimo ovako takmičenje granga, koliko može pojedi. Ne treba je ovako granga. Ili što Uka radi me, evo. Veš kako on da. Stavio naš. I rukavice stavio. O, baš dobro. Da nije jaka vatruka? Nije. E, sine, ja sam se napio kuku. Si stavio masti unutra? Jesi. Luka izgubi 2 kg dok ovo sve spremi, i tamo pojede 2 kg posle. A vidi mast od ozgo, to profesionalac, nema šta. Kad ste kupili ovo? E, a skinite bre ovaj etiketu bre. Pa to da se vidi. Da je novo, a? Da se ne da se vidi raskos. A cena? Upa jedan dan kupus. A cena, koja je cena, sine, približi se. 4 po jede. Da li me zajebao? E, ja ću sad da kupim čim prođe tiket. E? Da, ima kad smo se takmičili. Da, da, ja sam dobio, šta hoćeš? Dobio sam 2000, šta hoćeš da se hoćeš? Sad tovare prcke zbog tebe. Ne otovaram, možda tebe. Ti si mene ovako udario. Nisam ja tebe. Što je nepravilno igre. Ja sam stao, dalje nisam nastavio da trčim. Kako trčim smo se, ono, pletili smo jednu drugu. Nismo, nego si ti ovako na mene. Evo ti snimak, izašao je. Ima snimak, pa vidio sam. Pa vrati ga, vidi ga malo bolje. I ko je pobedio? Ja sam stao. Ko kome treba da vraci 2000? Trebalo da se stane, da se trči još jedan krug ili pola, jer ja sam stao, zato što ti me udario ovako, namerno, evo, gledao sam snimak. Idi, vidi opet, idi opet. Mi dođi ti. Da, znači ti sad u plusu 4. A tebe sad pljuje mnogo. Neka, volim ja to. Mene to loži, loži me to, Mišo. Loži, ali moje 2000 da se vrati. Biće. Pocepaću ih ovdje, znači nije problem. Pocepa ih. Biće, hoćemo još jedan put da trčimo. Ne sme trči. Ali odavde, odavde do stanice. Hoćemo, ali ćeš ti da ideš sa jedne strane ulice, a sa druge. A ne da me udaraš tako debeo. Evo snimak vrati i prčko sudija nije bio realan. Znate, hoću da odmaram, brate. A boli me ovo ili odmara u bolnici, bre. Alo, može bez tenzije, bre, brate. Da vidimo kako krčka, kako se puši, da vidimo ova, opa, vidi, ovo, ima da bude, bre, super, još malo će da idemo vatru i onda malo vodu, čisto malo vodu da bi ono, i da punimo kolo, koliko možemo žar, žar nam treba najviše, možemo i drva da stavimo, ali, po crni, ne volim posle, da, po crni sa ovo. I teško se pere onda. Ovako bolje po strane, ono, ovako. Kad stavi vode, on se krčka i onda... I koliko treba uka, otprilike? Pa sat, sat i 15 minuta. Pa moment. Tu, tako. Evo, nato. Da li viš kako me godi, ja sam stao. Daj bre da poveš na špored, bre Miloše. Boli me ovo za špored. Moje 2000, ovako ću da pocepam, neću da ih prežavam. Pošto se sve vidi. Možeš da nađeš taj klip, kako se zove? Malo pre si ga ima.
Tačno kao ono kad si ti uka trkate. Tada kamerguro, tačno se vidi. Sve se vidi. A ti još mu čestitaš. Ali oduvo te iskreno? Oduvo me zašto me ja stavao, zašto me udario. I tu si trebao da prekineš da opet se trči. Da, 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 da. A evo ćete sad opet da se trkate. Nije problem. Duvaću ga. Ali neće uka, kako se zove, na praznom. Nema muda. Kaže, jedino... On ide s jedne strane ulice, a s druge. Da, ne ako letiš lovo. Kurvenski udar, a ti ga braniš. Nemaš internet, mišo, vidi. Ja. Kako nemam internet? Šta piše ovde? Uka brži od Žohija. Od Žohija brži. Nemo na Žohi više. Ja ti. I ti sad hoćeš da gledaš, šta? Sad ćeš da vidiš kako me udari. Ti kao sudija, kako si je... A ja sam pakovao klip. I neka kaže da li sam ja u pravo. Upremote? Šta si uradio? E. I zašto sam ja stao? Sve ima dokument. Dobro idu do prodavnice. E, Uka, nije smeo da se trka do prodavnice? Nije. I šta hoćeš ti od njega? Gledaj ti ovo, nemoj da ga braniš. Slušaj, Miloše. Pogledaj trši, ovo! Gledaj ovo ti, slušaj mene. Oni kad trči, padaju po strane, opet trči. Ili ga guraš i on opet trči. Ja sam stao i digao sam ruke. Ne, pa digao si ruke da si nisam... Pogledaj, u startu te pokidao, gledaj Uka. Kako me pokidao? Nije, Miloše prvi. Pa pogledaj, viš da vodi. Pogledaj, ja idem čak do besima i dajem mu ruku. I onda se vraćam. I onda se vraćam i on... Žukela me gurna, ti ga braniš. Šta da mi da braniš? Gledaj, gledaj, gledaj sad kako si me gurna. Gledaj si gde ideš na mene, gledaj. Pa gledaj gde ideš ti na mene. Pa si iza mene, mentoru. Pa ti ideš na mene. Samo te pomerio. Misliš da je to samo? Ne. Da mi pustiš pun da trške. Misliš da to ne boli, nemoj da lažiš. Ja, ne, ja sam stao. Hajde, hoćemo po 50 evra. Ja sam stao čim sam... Hoćemo po 50 evra. Hoćemo po 100. Hajde, evo 100. Po 100 evra. Evo 100 evra. Drže problem. Po 100 evra. Ali idemo do stanice autobuske. Ne, idemo do železnički. Hajde, evo 100 evra. Do železnički. Evo, da ste... Kak je zvon, kaže Tom Tom. Ja stavljam na uku 50 evra. Neću dok mi ne vratiš 2000. Nikad. E, moj si, vidiš kako te Uka isprozivo, sine, a? Ovo je dobro. Kaže, evo, 100 evriće, opa, Uka vadi, e, moj sine. On će uzajmio. Ja stavljam 50 evra. Sine, ali čovjek ima onu stvar da se kladi, ti nemaš. On mora mi vrati pare, vidiš. Šta da ti vrati, izgubio si, sine. Da mu udari. Miloše, čekajte one špore da ga povežeš. Ovo je ovo. Gasi mi se vatra. Hajde, žar mi treba. Ima dokaz kako ga udari. Ma nema dokaz, sine. Ima dokaz. Sipaj. Kako pizdi si? Moguće bre da je Uka istrao. Uka ga pobedio bre. Ne može 100 metara da istrao. Ko Miloš? Nema šanse bre, te može 100 metara. Pa ljuča na ovo bojstvo, znaš. I sam gledao klip. I opet me pravi budao. I si vratio opet? Šta je sam vratio? A si premot opet? Nisam, sad kad se napijem, bit će sranje. Ima dosta kina za nema. Ali proziva te profi Uka sad. Kaže, do stanice ustoje vrića. Kad mi vrati 2000, možeš. Premote klip, da li me udario, da li nije. Pa onako debel me, gurno, vidi koliki je. Zato sam ja stao i trebalo da se poništi. Da se ponovi. Pa će biti majstore danas povezano sve i da imamo struju u ovoj kuhinji napokon. Drški zeć. Pošto mi iznervirao. Evo dajemo papriku sad, slatka paprika, lepa. Već mi rišim. Dobre. Da li će to biti dobro, Uka? Šta ti misliš? Da probat ću. Ali samo da probamo. Da. Čak i moram da istavim beli luk. Uka, imaš sad žara puno. Sad ima žara. Ima dojno. Ima jedno lepo vlađa. Peva. Evo i beli luk. Vidi kako lepo. Kupi ga. Ja kad sam plakao.
To nije radi samo za gornji sklop. To je to. Radi svetlo. U meni je silicu. Ja stavio novu silicu. Odakle mu? Pa imao jednu steklu. Kupio sam dve. Ne vada šema. Kad nemam binerstvo, nemam unime, nemam ništa. Pa dao sam da deti. Su gasio? Nisu. Pa šta čekaš, ma pogledaj? Ja nema. Pa donji gre. Donji gre, ali gore. Ubosan se. Ne pipa je. Nemam te trasne miki. Ubosan se. Nije u struju. Pali. Paci petarku. Se pali. Mora sad da radi. Kako čovjek to sve na pamet radi? Je. Pa nemam unimer ovdje. Zoresu? Pa ne mogu da napravim spoj. Ti zoresu mi je? Tenericu, ne treba uvesti, zadnja šema. Ubo je 100% sad šemu. Jes. Gre? Ne gre. Pipa. Već peče se da si. Pipa. To je to. Ništa, ajde lepo to da sklapamo, sin, da ubacimo unutra. Zatvori pa da vidim maglu da se izgori. Pa evo, već digni. To je to. Na dva minuta. Eto ljudi, ako otišla elektronika, ja sam uradio što kažu most. Ajde, Miloš. Vraćamo ga nazad. Povezanje. Kaže ruke, policija. Daj mi gornji deo donesi. I onda mi ostaje da ugasim struju da vežem režice. Ovdje moram sad konektore da vidim koji gde ide. Kako stoji kablo, gde sime stalko. Mora ovdje da staviš. Da bi ja mogao da uđakam. Moram i uzem njegu. Moram po šem. Plava. To plav, jesno. Plava dole. To je prvi konektor. Sam imao li da ovako. Ide. Plava. Imamo zelenu. Zelena. Dole. Dole. Šalje dobro. Crno, crno. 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 Ma ne diram. Dole. O, stigla Suzana opet u goste. Ćao Suzana. Ćao. Šta radiš? Evo gledam muža kako kuva. Je dobro kuva? Dobar, dobar kuva. Mora da vidimo. Dobar. Da vidimo šta kaže. No. Bacio si mu paradajs oko mene, no? Da, da, da. Pa zrame, uka, uka, baci, baci, baci. Ajde ću da bacimo. Lako miriš. Uka, hoćeš da mu žeram, malo baciš. Da, da, bacimo u žene. Ovo, u kombi, vidi. Ovo ide za brašno. Pesim ovog, 35. Jel si povezao ovo, majstore? Evo, povezan se. Sve sam povezan. Samo šu dozim. Znači ima stroje? Ima. Ovo je stari kabel, još ti to ovo vreme, ja mislim. Kvalitetan. Ali ja nemam mala, tu treba skalper, treba one, kako se zove, kari. Za skidanje la, sam mora se mući nož da ga ogulim, da bi ga vezao na glavnu kutiju i da pustim struju u cijeloj kuhinji. Ugasio sam struju na osiguračima,
mada imamo samo monofalnu, ali dobro. Neko nema ni to. Realno pričamo. Ali ovo je stvarno jako. Da je novi kabal, pojavno. Moga pasti da nošite za kabal. I ovo se ovako ne radi, teži je posao. Ne mogu da čekam besima i Melita sa mojim alatom. A ti si danas znao šta treba da radiš? Znao sam, ali tražili su mi alat da im treba. Ali evo, znala sam se. Sad odmah spremam za doznu. Vezivanje. Viš koliko ovo je star kabel? Te mi je crvena boja u zemljenju. Ovo je plav. Ovo ti faza. Viš koliko ovo je teže za obuć. I koliko su bili kvalitetni kablovi. I izolacija sve. Ovo je staro, brate. Pa stariji od tebe? Pa ništa je od mene, ali tu je najdeloš jedno dobro. Ta je truja rađa 1966. Ne, govorimo o našim kabelima. A koje si godište, Mišo? 8-0. Znači da je stariji kabel? A, koje je 66 rađa truja. Evo ga. 1966. Ja ovdje ne mogu da pričam. Je li ima tu višak stvari? Zbacuj napolje. Neću, stavit ću tamo. Suzano, hoće da popiješ nešto? Pa ti neku rakiju, ti ne čuješ. Pa nema rakija. Nema, brate, ali rakiju ništa. Nema, brate. Pa nema, popili smo sve ono veče. Je li pelinkovo si ili ništa, brate? Špivo? Može. Je li ide, majstori? Ide. Evo še jedan žic. I da probamo. Jako me mnogi pljujete i ostalo, neki ne. Struja povezana, da to. Viš, voda vri, ja. Da vidimo da li radi prizme. Pročeli smo ga. Jel ima svetlo? Znači sve utiče su povezane. Špore, da vidimo. Hajmo prvo ringu. Hajmo na keca, to je desna tamo. Ako sam dobro vidio. Evo je, to je ova, radi, dobro, gasimo je, ajmo sljedeća ringla, koja je to? Čekaj, kad sija ću da vidimo. Evo je sija. Evo, vidiš, dobro. Idemo dalje. Ovo bi trebala da ona tamo, nisam siguran. Jeste, evo, sijava se, gasimo. I ostaje ovo. Alo, vera majstore! Evo. Da probamo red, hoćete? Nemoj red, da probao se već. Pa dobro, neka se. Evo. I znaš šta sad je ostalo, Miloše? Šta? Voda. Ostalo je voda, da se spoji i sifo. A možemo da očistimo, da operemo. Što ona? Pa red bi bilo. Ne možeš da ugasiš dok nije na nuli. Da ne bi... Dok nije na nuli ne može da se ugasi, da znate. Bravo majstore, svaka čas. A ko je ovo da opravio? To je meni... Treba meni da dokaže da montiram ovu utičnicu i kako da je montiram. Da slonio se i pukla. Ovo da je uradio nekome, privatno. Ovaj, viš, pokazuje da je još vruć. Da se ne ispečeš. Pazi, još je vruć, vidiš. Pa da, vidiš, ovo je bilo fabrički tu. Što je neko jedva ukrojio. Melica naslonila, nije imao drugi oslonac tamo i to je odmah pukao.
to privatno lepilo. Uka, više nećeš vodiš muku sa produženim kablovima. Dobro, evo, to je bolje, brate. Dobit ćeš i ovdje još čet. Ne mogu danas. Dobro, dobro. Imaš ovdje, imaš dole, imaš ovdje, imaš pored, obriši ga samo i nemoj više unutra da kuvaš kad imaš ovdje. Super, hvala mi duše. Ajde. Nisi konja soliti. Imamo sve na to ovaj špored da stavimo tu. Ovaj špored je potpuno ispravljen. Taj ćemo tamo da ubacimo u hacijendu. Da, da, moram samo da se to meni. Jer one tamo nam ne radi. Ali ne mogu, ovo je trofazni. Ovdje imamo monofaznu struju, mora da prepravim, premoram se. Za danas, to ćemo u drugom klipu da uradimo. Može, može. Hvala. Evo, vraćao sam pa da vidimo meso kako je. Da vidimo da li se kuo. Poveš malo. Jedan drugar, mislim drugar, moje obezbeđenje. Voli da se kocka ko Uka. Nudi mi nešto tamo da uložimo ovo, ono. Kaže, imam dobru šansu danas da dobijem. Dojava, dojava. Dojava. Ja se ne prema to. Ljudi, ja kad idem u kladionicu, idem jednom u mjesec dana ili jednom u sedam. Ja odvojim 2000 dinara. Sve ne odakle, rokneš dva za... soma. Ne radi se o tebi, Bolidu, radi se zato što si maler. Ti si maler. Što malerišiš ti, kid? Pa ne maleriš. I ko se kocka ko Uka? Ali to ti je... Ja odem... Uka ne igra tiket, Uka ne zna da sastavi tiket. Ja odvojim 1000 dinara, igram vočkice, da li dobio ili ne, to znači, tebe obezbeđenje nuče aparate da lupaš, a? A nije Uka. Ne, ja sam kao mali, igrao vočkice i igram vočkice. U Jataganu kod Pere. Znači, da. Je li tako? Tako. I ja sam imao uvek 100 dinara, 50 dinara je bila ova Coca-Cola, 50, koliko dobijem, da li dobijem, boli me uvek. Meni je bio cilj da si igram. Šta ti misliš, Miloše, da li može za 90 minuta padne 7 komada? 7 golova, da li će ići? Ja bi u 7 golova. Teško. Šta misliš, koliko će da bude? Daj Bože, 2 gola. Ti si male. Može da bude ni jedan. Ne, stavi se 7. Ali, a brani ga od 0 do 2. Ne, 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 ako dođe, slušaj, maleru, ti ćeš večeras da sisaš ovaj čep od piva, ne, pa, i da gledaš kako ja svi ostali piju. Ne, ne, pa neću ti dozvolim da piješ. Ali imam svoje buče. Pa neću ti dozvoliti pa da piješ na svoje. Pa sad imam drugo obezbeđenje. Znaš ti da sastaviš tiket, ovaj kladioničarski, futbolski, recimo? Ja znaš, jer bi znao da sastaviš? Pa. Iz keca u dvojku. Pa. Koju igru bi igrao? Ko se igra, šta znam ja? A evo, lupa mi igra Manchester United protiv Liverpool. Za Liverpool. Kako bi igrao? Liverpool bi dao 2-0. Evo sad, braćo, skidamo, gotovo je. Stavimo malo da se uladi. Ja mislim da je išlo lepo. Sad vigetu, da li ima soli, to nisam probao, ali sad ćemo da probamo. Možemo da sipamo ko šta hoće. Tako je. Za svoj vodi. Ali ja mislim da je to. Mašala, lepo je, ugasilo. Čim se krčka. Ko je gladan, bjurem, dođite slobodno, nemoj se stidite, pratite nas, gledajte nas. I preplatite se na kanalu. Ne možemo mi bez vas, ni vi bez nas. Uka, tanjire, kašike, viduške. Sad ćemo polako sve da sredimo, da stavimo. Šta voliš pirke najviše da jedeš? Sve jedno što vodim, to je krompira malo mi se. Sada ću uzimati. Sada će ga stime mekano. Mladi brate, miriše. Znači imaš moču da sipaš? Sada ću da donesem. Sada ću da donesem kutlaču. Daj kutlaču i donesi. Sipaj ostalim, ajde.
Čekaj. Ja ću, ka. Sipaj ti ostalo. Sipaj. Boja sipanje. Kako se seče meso. Baš lepo. Sad čekaj smuću. Tebi bi došao, da? Da. Šta voliš? Voliš sve? Ja ću to. To nema ljuto. Nema ljuto. Nema papriku ljuto, mislim ima ono. Dodaj pirke tu klebima tamo. Pirke, stavi tu ispred vas. Šta bi znači? Pirke. Pirke. Stavi se. Čekaj mi došli se, mogu ti sve mjesto malo. Taj nije tebi mjesto. Malo. I kad je uzelo. Zoli. Šta kažeš, Pirke? Prva liga. Zoli, svaka časnika. Mora se posoli još. E, zato ja ne probam nikad jelo da li ima da nema. Zato sam rekao, probajte neko. Da oduzmeš ne možeš, da dodaš možeš. Da. Dobri, Daj, kako je to ovo vruće? Ovako, im se vladi, ima dosta. Ne bude žulite. Ovdje nije veliko. Kopir, ti voliš više krompira? Da. A? Ti voliš više krompira? Je krompir, moča i ovaj. I papir. A meso? I meso. Da proba. Pa kažeš da se voliš malo. Mogu vam reći, meso mi je loš. Mogu sve. Sve dobro. Evo, Amina. Hvala, Uko. Češ ti sam da si? Pa bre, pa ti si domaćin, evo. Malo šarepice, malo krompira. Prihvaćeš mančar? Vidim da močiš. Dobro je. Dobro je, dobro. Dajte kamerman. Dajte stavimo kamenje. Evo činje za kamerman. I posao za kamermana. Evo, mora Uka da sedne, ja ću vidim posle. Vidim da mu idu bale. Što bi se reklo, ne su bale, nego jedra mu se, što bi se reklo. Vidi ovo ispod, pogledaj ovo meso ispod, gledaj. Rasvo, rasvo sve. To je roba. To je najbolje. Dva pacova. Neću da jedem, kupi burek, brate, tako neću da jedem. Pa poganjanje hrane, dva pacova, neću. Da. Koje pacovi bi, šta pričaš ti? Da ne pitam lepo šta ste trebali dva pacova. Da, dobro. Pite mene ti. Ovo su pohovani pacovi, nisu obični. Sada su ona ljuti, pa ja ne bi jeo prvi to. Pesimo ćeš da jedeš, ali svinjsko je meso. Neću. Da, danas je svinjsko na meni. Da ti si imam nume za babac, pusti cigaru. A zeba, šta se odmah drka? Ko te iznedeo na poslu, kako je bilo tamo? Perfektno, radili smo više nego što smo planirali. Opa. I bit će veća kinta nego što smo dogovorili. Opa. Ovaj, čestitam. Pirke kuka, da si mu ti uzu alat da ne može da radi. On kuka, kaže, Melit mi uzu alat, treba mu da radi. Slušaj. Ne, alat nije izbačen iz kombi, ja nabav kombi. Drugo. Jel vama treba danas alat? Aleks, kako je? Ne znam. Svarno? Pirke kaže ti tri puta traži ala da mu doneseš na unici doma. Evo ti torba tu, klješta su. Evo torba tu, nemao sam torbu, klješta nešto. Doneš ti klješta. I slušaj, stavno fali evo ti jedan ja. Majstor, drugi majstor, treći majstor, četvrti, svi majstori. Izvini kad je nek. Prvi i posljednji put, više kad stavite alat kod mene. Da. Vaš alat, odmah odnesite. Moj alat, nemoj da pripate da sa prst. I da vratiš ono što je nestao. Da. Što se pojavi samo posle, jedi prijatno. Što se pojavi posle 3 dana kod tebe ono. Ko je? Ko je šta? To je bilo više puta. Šta? Sve. Od šrapcigara do motocangla. Šta će meni šrapcigar, ja zidam, ne zidam šrapcigara, brat. Ti nego kažu, ti kad piješ, ti pogubiš, brat. Ja ne pogubim.
I pogubiš. Ostane kod tebe u kojem. Draži burgiju. Ne, desi me, nemoj ni seriš. Samo jedi. Pričaš, ja samo jedi. Ti uporno hoćeš da ne možeš se doći do reči od tebe. Slušaj. Ti lažeš uporno. Kad god sam ostavio alat kod tebe, zafalio mi, da li šafcige, da li klješta, ja ne lažem, to je istina. Posle tri dana nađem moj alat kod tebe. Pa ti si rekao danas da njima treba tvoj alat, da ti Meli tražio. Ne, Meli te go bez. Da sam ti tražio. Za spirodurno ne treba. Pa to sam ja isto rekao. Režica. Ja mi treba, skalpel ima moj, brate. Ja sam se snašao, svakako. Kad ti besi me nastavi, tvoj fazon. Znači, to što gubiš alat, niko ti nije kriv, brate. Ja ne gubim malo, kad god ostane kod tebe u kombiju, nešto nestane, pa se pojavi posle tri dana. Zato, posle tri dana se pojavi. Slušaj, a nek se pojavi sutra dan. To više znači, nikad neće ostati moj alat kod tebe. I hiti da mi se vrati. Pokupi, gde ti kupi? Kod ovog vrati. Nije, ti si dao njemu da pijem tamo, tako je. Jel si mu dao njemu? Jesi. Čao, nisi dao meni. Uzem tvoj agregat. Čao, nisi dao meni. Da, uzmi, uzmi. Što ćeš ti, brate? Možeš da sediš. Možeš da si ima moli da jede. Ja samo bi da se svađate, brate. Govori mi... Što je problem, brate? Ja čuvam alat... Ja danas kupujem jebeni zvezda se štati. Gledaj mene, brate. Ko koji put? Ko Tonije Kandela. Evo da je uka, moja mešalica, moja kulica, moje kablove, moje sve, jel tako? Mi. Moje lopate, moje sve. Čim završim moju kuću? Ništa od mojeg alata. Mešalicu ostavim kuću, treba će meni. Znali smo mi to čekom. Jel tako, brate? Kombi moj kući, očistim ga, vidim, nema. Kod babe kad nesto, ali... Ponese malat u torbu ko majstor što je, gledaj. Majstore! Jel mogu ovako? Staj, majstore, alat, tako zvani majstore. A moj alat više da iskoristim. Tvoj alat, slušaj. Kad je nestalo kod babe, šta? Tvoj hiti se pojavio, moj nije. Koje, gdje je moj? Je... Tu je tvoj stari hiti, koristimo ga. Dva komada sam imao. Jel nije tačno. Nije tačno. Kako nije tačno? Tačno mi to, dobro je tačno. Jedno novo si dobio kad su ti taj ukrali. Prsko, brate. Tu si dobio pare za drugi. Dobio sam. Stari model ti se pojavio. Sari, a znaš koliko sam zaradio za taj hiti? 8 evra sam stavio džep. Crkni sad. Ma nemoj šta je ću za sebi. Imao sam neću, neću. Ja ću postati. Da jedete svi vi, pa ako ostane nešto ja ću. Imao sam dva hilta. Znači, jedan mi bio za lajstne, ono, znaš, čist. No, to pališ. A jedan sam nešao. Dođi mi sedi, jedi, bučni ti njega boga ti. Znate da mi neko galami dok jedem neko. Idi me jedi salamu, bolim. Ja jedem, sedem i hoću mir i tišinu da se koncentrišem na tebe. Hoću ti ljubimo i dupe. Ti ljubi moj dupe. Ja govorim o mom alatu, a i tvoj alat testa je. Ti mesto me podržiš, jebo te bez. I kakva je klopa, Miloše? Od 1 do 10. 11 tip. Hvala, Miloše. Prilike. Jedina imam jednu zamjerku. Kažu. Malo si spremio, treba si još 3 komada. Ima da jede 12 ljudi. Dosta. Hvala Bog ima. A čekaj, i na ovo može se kula? Kako ne? Pa na ovo smo spremali. Pa vidiš da na ovo sam spremio. Uka, uka, uka. Ne, treba da čuti što mi se krade alat i tvoj i moj. Grmi. Krade se i tvoj alat i moj. Ima te leba još. Ja ti ne kradem. Pozajmiš pa ga vraćaš posle 3 mjeseca. Više neću da pozajmim, neću ni da uzmem od vas, niti da nemoj slučajno da... Znači više neću da pozajmim, vidiš, priznao? Šta sam priznao? Kako je klupa? Šta sam priznao? Treba ti još nešto. Posle 3 mjeseca sam našao moj štapcinjer, koji imam 15 godina. A gde bio? Star, kod tebe. Kako, gde kod tebe? Ja moram moj alat da kradem od tebe. Moj alat. Koji ostao u koferu, kod tebe u kombi. Ili u džipu. Gde si, brate? To je istina. To radiš i Meli. Ona moja piva tamo. I Meli ti ukrade svoje. Ja ne znam, ali kad god dođe ovde neko da radi. On nema alat, on nema alat. Ja sam imao punu torbu pred školom. Nemaju metar, nemaju ovo, ništa nemaju. Nemaš ništa tu. Nemam ništa, samo čekam. Znači ti. Ja ne radim. Samo se smeje se, imao sam dvoja klešta, imao sam metar, mislim ima. Pangu, nemam ništa, brate. Po tebi kom bilo je ovde. Pa zato gazda ima alat, još vas proziva. Ja imam alat. Normalno. Vi ste klošari, bre. Imam ja sve. Ja non stop kupujem, evo da su kupio nove švarcigere, ponovno. Dakle, sam... Ne, ostavi ga kod mene
Ja s tebe ne plašim, majmune. Znači, ja ne znam. God je ostao kod tebe. Nemo više. Pa uzo mi brat, uzo mi ovaj, uzo mi ovaj. Prijatno, jedi. Ja sam kod tebe ostavio u kolima, Alat. Stalno mi je nestao, Alat. I stalno ga kupujem i možeš da mi ga produvaš, ako ti dozvolim. A ti možeš odmah hoćeš. Hajde, djeg. Dođi jedni lep, ajde čutim. Dobre, bre, pa to sirat će ga besim, ajde. Ti mišljao te prošli. Dođi, ne, smijete se. Ne, lepo se, ne pa govorim istinu, neću. Neću ne. Sve, ne, nego pravi, a ni, veruj mi da ne uzijam Alat, brate. Pa ne znam ko je njemu uzvala, to ovdje mu bila torba. Čekaj, jel ja moram da mu čuvam Alat? Jel mu bila tu? Kako je i ko tebe u kombiju završila? Jel bilo kombi? Kombi. Gledaj po kombije, tu je Alat, brate. Oni kad rade, znaš šta rade, oni uzimaju Alat pa bacaju. Da, da, besim, ja sam tražio onu torbu, ti si rekao da pogledam u torbu, nema, brate. Pa gledaj, zato što oni kad uzmu Alat, uzima ko šta god hoće, brate moj. Pazi, ja ne zidam, i to nije... Ako sam ostavio tu, bilo je puno, znam šta sam imao u torbu. Ako sam ostavio tu, ono, kod tebi u kombiju. Sada se pomalo... Ljali, može repete? Da? Može repete? Ne. Sigurno? U, to je dobro. Gdje je bes? Šta kaješ, Aleksa? Reče su suvišne. Besine? Pa pogledaj, snimio sam. Šta da pričam? Posle kaže, Uka puno jede, vidi u kamaricu. Ne, samo što je malo skuo, treba da... Ja sam izmislio, Uka, Lata, ti si uzao. Šta sam? Ne znam ko je uzao. Za testo ne mogu da kao. Ali kombiju šta god je ostalo je... Sad ne može da jede kumašine. Pusti ga na kjed, aj. Šta mi da jedem, si jeo, brate? Aj pa posle se nas vidimo. Jeo, prekinuo sam. Viš da sam se pomerio tamo odavde da sednem ovde da jedem kao čovjek. Brate, ono dobro, u redu. Aj, hvala. Hvala. Hvala ti. Hvala gume. Je bombica. Bomba, majke. Šta jedi? A brate, ja kod mene u kući gde se jede, čuti se, znaš, jedeš 10 minuta, završio si. Mi smo mi kod kaja, razumeš, da se jede i da se svađa, da mi izleći iz usta dok, znaš, ne. Samo prijatno kad se kaže i tu se čuti 10 minuta, posveti toj hrani. To je to. Evo, više je gotovo. Neću više da jedem tako, znači uopšte. Neću da jedem kad je on za stolom i doviđenja. Čovjek voli da se svađa, tako je naviko sa ženom i to je to. Neće, kaže djedu, preselo im. Ti si kriv za sve. Ja. Uzimaš mu iz usta, kaže, zalogaj. Neće. A što sam ja kriv što govorim istinu? Čekaj, zašto sam ja kriv? Zašto govorim istinu? Ja govorim istinu, znači, to je to. A to što je on nadrkan radio do sad, bilo ko od njih, ja njih sve volim i poštim. To je njihov problem. I to traje 5 minuta sađa, mi se posle pijemo, ljubimo, da izvinete. Grlimo, sve je to normalno. Nisam razmišljao ću da padne ovako lepo, majke. Vučete na još, pa? Znači prva liga, Uka. Da li imamo šanje? Baš sam spremao muška. Sad ću da probam. Majke mi. Jedan veliki pozdrav Kuku Brepa. Za Klopom smo završili. Klopa je bio ekstra, preliminarno. Super je bio, jeli smo, najeli smo se, pratite nas, gledate nas, jedan veliki pozdrav od cele ekipe Kafe Zale. Vidimo se u sljedeću kuhinju.